Ako ti radiš sve, predsednik kluba danas je i vodila ovu ekipu. Ova su utakmice koje nekako moraju da se odigraju. Sticam okolnosti, došla je na, po kvalitetu veoma slaba ekipa, mlada ekipa, ali kup je kup. Treba odigrati tu utakmicu da bi se igralo dalje. Da, pa to je ujedno i prilika da naše mlađe igračice dobiju šansu, što su iskoristile na najbolji mogući način. 38-31, ja sam veoma zadovoljna igrom svih devojaka, nadam se da će tako i nastaviti u kupu. Dobro, bila je to prilika, videlo se tu da, im, da su im utakmice potrebne, da moraju da rade još, ali je dobro da, da se polako, da tako kažem, uklope. Da, da, pa kao što ste rekli, svaka utakmica mlađim igračicama dobro dođe. Znači, što više utakmice, to je bolje za njih. One su svoje šanse iskoristile, još treba da se radi mnogo toga sa njima, ali za sada sve ide po planu. Reci mi, kup, kako će nastaviti? Jo, to se ne zna, to ćemo od Saveza dobiti. To se nikad ne zna. Da, da, upustvo. A što se tiče prvenstva, šta imate još? Prvenstvo, sada idemo u Novi Sad. Minatova, lider tabele, da. Trudit ćemo se, ako što, što da ne, časnije da, da, što časnije da se odigra, pa Bože moj, ko je bolji neka Sigur. Pobedi. A posle toga? Posle toga pauza se pravi zbog reprezentacije. 2. februara mislim da je, dolazi nam ekipa Kraljeva. Pa imate dve utakmice, da, iz onog dela prvenstva. Da, te dve utakmice se prenose u februar mjesec. Dobro, mako, čestitam na plasmanu drugog kola kupa.